Što Boško Obradović, koji je deo Saveza za Srbiju, kaže, vas naziva lažnom opozicijom? Pa ja ne znam zašto on to radi. On ima neki kompleks od mene već izvesno vreme. Naziva me i šunatovcem, da i tako dalje. Politika koju Boško Obradović nudi građanima Srbije za mene je neprihvatljiva. On jeste član Saveza, međutim, on svoju politiku nije prilagodio Savezu očigledno. Ja ne vidim da bilo koja druga grupacija u Savezu nastupa ekstremno sa svojim stavovima. Čak mi se čini da moja stranka je stidljiva u odnosu na politiku koju je zastupala 30 godina, a onda čujem da on, recimo, predlaže da se na Kosovu proglasi okupacija, da se pozovu ruske vojne snage da dođu na Kosovo i tako dalje. Za mene je to potpuno neprihvatljivo i kad ja to iskomentarišem, ja sam za njega neka lažna opozicija, a mene zanima šta bi se dešavalo kad bi zaista proglasili okupaciju Kosova i zašto on nije iskoristio mogućnost da bude ratnik na Kosovu u vremenu kad su bili ratovi, već priziva sada nove sukobe. On je vas tako nazvao upravo u vezi sa, kada ste izjavili da poslanici opozicije, da nije trebalo da napuste parlament. Kako? Šunatovac? Na to mislite? Pa tako me naziva već godinama. Ne, nisam mislila na to, nego njegova izjava da ste lažna opozicija. A ne, to je pričao i u gradskoj kampanji, pa on je bio tu, onaj zec što trči ispred kerova na trkama, on je to radio sve vreme, on je napadao opoziciju dok je bio u gradskoj kampanji više nego vlast.